Pa ja, ovu sam ja telio u 3 sata na večer. Ti sam? Sam ja. Kako si uspio? Na večer pomuzo ove dvije, ova se pripremila da se teli. I dolazi, obilazi ovdje, nisam čitao noć spao ovu bokan. U, mala gara, vidiš a moje gari. A kako su mirni? Hey. Ovo je moja gara mala, slatka, lijepa. Ovaj, ne boje se cuke, ja na večer ovako kad ih hranim, ne izvodim ju ovdje, uđem unutra, nahranim. I uđe za mnom maca, uđe za mnom cuko i svi smo unutra ovdje. Hajde, izađi, boje se. Ti si ranije imao koze ovaj, kad smo i prošli put snimali, kako si ono imao? Jesu, pa ove 3 su bile. Mm-hmm. Imam sad ovu kozu, ona se treba jart ako Bog da. Imam ovu isto, ovu bijelu, ovo je žensko, ovaj muški. Dragi gledatelji, evo nas u Donjem Vakufu, došli smo posjetiti našeg vrijednog Sedina koji iz dana dan onako brine se o svojim kravama, tu su i neke ovčice, saznaćete evo sve to u nastavku, a ja ću pokušati evo da vam malo to pojasnim o čemu se radi, s obzirom da je jako jak vjetar, jedva hodamo, jedva pričamo, ali eto evo da vidite da je naš Sedin jako vrijedan, rekoše nam da je već uštali i evo, ti si uspio očistiti sve. Ovaj, treba mi puštati na vodu. Uh-huh. Pa malo ovaj čistim da ih mogu pustiti vani, da se napiju vode. Jo, ko tebi inače ovako radno? Svaki dan. Svaki dan uvijek. Radi se. Ima posla od zore do mraka. Uvijek ima posla. Poljoprivreda je takva. Pa vjeruj mi da sam se jutros probudio u 5 sati. Inače ne ustajem baš ono rano, 7 sati, pola 8, kako kad ono. Sve zavisi kako sam odmoran, umoran i tako. Eto. Može sebi onako organizovati? Pa ja sebi sve uštimam. Organizujem sebi vrijeme, uskladim sve nekako. Kad ima neki drugi obaveza, onda malo one... Mm-hmm. Ono, uglavnom, eto, sve se to da, sredi se, uštima se, uradi se, eto. Mi smo krave vidjeli, je li tako prošlo ljeto, bilo, jesu sve na istom broju, sve su tu ili... Jeste isti broj, samo ovaj nisu isti krave. Isti broj, ovaj, sad evo imam i novine, ovaj je bila junca, ovaj je bila junca kad ste vi snimali, sad se otelile obe. Imam ovu kravu kupio. Onu velika što je bila prošli put, nju sam morao prodat. Imam ono telca ostavio od ove junce. Imam onu tamo juncu i ona je trebala biti steona. Imam ovu i ovu ovdje, ona se ako Bog da u maju treba telt. Uh-huh. Ova velika. Moja ljepotica. Jel da prvo jesi? Ili? Prvi put ja treba se telt. Pa ja, ovu sam ja telio u 3 sata na večer. Ti sam? Sam ja. Kako si uspio? Na večer pomuzo ove dvije, ova se pripremila da se teli. I dolazi, obilazi ovdje, nisam čitav noć spao ovu boga. Imao sam onaj prvi put kad je se telila, do duše vanije se telila u dani. Vanije ona na njevi se telila, tako da smo ja i babo onaj bili, pomogli joj ono. A sad sam ja sam. Nije mene strao, ja se toga ne bojim. A ovo sam... Kako pođe, ne znam, nešto po zlu ili nešto... Pa ništa, telefon tu veterinara zovele, to hvala Bogu, bez ikakvih problema. Jer one se kreću, krave zdrave, kreću se, ono... Tako da nema problema. Ja, lakše im je i otelice i sve. Pa ja su... Isto, sad malo je ružno pored, ali isto i žena. Da mora se kretat, mora, znaš, da bi to sve zdravije bilo. Tako da, ja se ovaj... samo nasmijat na ovo tvoje porađenje, iskreno. Pa, ali to je tako šta ja sad. Malo jest... Ne misli Sedin to loše, ništa. Ništa loše, Boga mi, nego jednostavno... Po prirodi je zdravije da se kreće. Kad ima napone, kad krene telivo, onda ja uzmem fino kanap,
svežim oko nogica od teleta. Aha, i pomažem kad, ona, kad se ona napinje, ja pomognem da ono malo potegnem, tako. I kad, kad glava izađe, onda ne smiješ dati da se vrati glava. I tako da ono, mislim kad glava izađe, onda je već gotovo. To izleti. Još ono poslije premaže, samo ko nešto, ko sijenom, sa onom nešto da... Nije, ona, boga da, mi, ja sam odmah uzeo za noge i gore pred, pred, pred juncu. Da ona pomiriše, da, da ona oliže, ona njega očisti, oliže, osuši. Ja uzmem malo stočnog brašna, pospim po teletu, ona ono sve oliže, fino očisti, osuši i tako. Da, i da je ona nekako se navikne da zna pa da je to njeno tele. Evo, na primjer, ova je olizala samo, nisam zadojio tele pod nju. Ovu je dojilo 3 dana tele. A ova, na primjer, mi se baca, nažalost će se baci kad se muze, škakljiva. Aha. A ono je njeno teleno tamo što sam ostavio šarenu od ove crvene junci. A ovo znači, njeno ona sam prodao. Ona je zafrkana, ona ne daje, ali kad, kad ona, se muze. Aha, ona se baca, pa ja njoj svežim nogu da se ne može bacati. Kaže, meni sestra, ti njih maltretiraš, nisam, Boga mi, ja volim nju maltretirati, nek da ona mene ubije. Ja, ali to što je teško, sigurno, baš sigurno. Obično nekako ljudi gledaju da se riješe tako kad, kad ovaj... A nije da, mogu, ja, meni je žao. Ma mogu ja sa njom deverat. A vjerujem, bila je se prestala bacat, ali nešto je duhni, šta ja znam šta joj. Sedmicu dana, znači bez ikakvih pomoćnih sredstava, nisam vezao nogu, nisam ništa ovako normalno stajala. Sedmicu dana je muzo, bez problema. A i opet, opet nekako se navikle na, na tebe, da sad neko drugi dođe, o, bilo bi... To bi već bilo, da. Bilo bi onda teško. Eto, uglavnom, ja krenu, Bogam, da i napojim, da i pustim, da se vode napiju i da im dam kante. Može jačo, pa ćemo onda nastaviti našu priču. Može, može, može. Kako puštaš, jednu po jednu? Jednu po jednu one izlaze same i napiju se vode, one se vraćaju same na svoje mjesto, ja povežim i to je to. Eto. Sad ću ja polako. Hajde, izlazi. Šarinka, hajde cure. Hajde. E sad ćemo ove druge ovamo. Sad kante im staviti, a ne mogu. Ja poredam ovako njima kante, jest, malo silaže, malo imam tropa onoga pivskog hmelja, ječma kuhanog. A tele ostaje tu, jel ono je malo? Inače i nju puštam, ali onaj, sad neću, pošto se moram ganjati sa njom. Ona ne zna još sama da uđe u štalu, pa se ja s njom onda moram ganjati. Evo. Ajde, ovdje nam se nešto čuje sebine, šta je to ovamo malo? I male janjadi imam, imam dvoje mali janjadi. To si skoro nekad nabavio, jel? Aha, neki dan. Sad onaj, treba mi ih nahraniti, njima sam ponio da dam, da jedu. Pa ću sad i njih, vidjet ćete. Jel imaš ovcu, ovdje si samo... Samo janjad, pitančadu, ja... Krave kad pomuzem, ostavim mlijeka i tako hranim ju dani. Na flašicu? Tako. Ma ja na flašicu, jeste. Eto tako. Hajde ja sad ćemo, ja sad ću ja krave zovom da mi ne bi otišle preko cesti. Vodi mi ze. Vodi cure na mjesto. Oh, neće, one sad dole moraju. Sad ću ja njih natjerat. Vodi mi ze na mjesto. Vodi cure. O Maja, hojte. Hajde mi za nam sta, hajde. Hajde za kulja nam sta tamo. O Miza, hojte. O Šarinka. Nije tu mjesto. Hajmo.
od žekulja. Omize, hojte, hojte. Omize, hojte. Eto ga. Sakine, brzo ti to nahraniš, jel da? Pa brzo, sad imam, moram koze pustiti da se vode napiju, pa i njima ovako isto pripremim, dat, moram janjad nahraniti. I tako, meni ti dan prođe u namirivanju. Krava, janjade, koza. Dok se jedno koza nahrani, onda, jel da, onda treba drugo, pa treće. Pa ja, sve jedno za drugim. Hajde, beba, hajde, izađi vani. Izađi vani. Jel se boje cuka možda? Ne boje. Uđe, ovaj mali žuti cuko uđe. Moram ovo zatvoriti dok ovo nahranim. Gureju se, svađaju se. Dođi, evo. Kako ima on? Pa ne. Ona, kako zna? Ovo je ona, ono, unutra je on. Ona je malo starija od njega 2-3 dana. Od onoga malog. Zato ona bolje jede, on već slabije. Dok se navikne, malo još. I navikli su se naslašice, ono. To je nauči se, ha. Jel planiraš onako da voliti još ovaca? Kako? Pa ako Bog da, onaj, ovako bi ja odhranjivo se, ja sam tako prije, ja sam imao prije nekad. Dok sam imao onu kravu u osnovnoj školi, kad sam bio, ja sam imao i 100 onaj ovce. Imao sam i 20 komada. I sve si ti sam brinuo, jel? Sve, ovce i krava. Dok sam u školu išao, ono, kad mene nema, onda baba, mama koja uspije, ono, a sad si ti uglavnom tu. A sad sam ja neći? Sve, jest. Maj, ja za sve se ovaj. Ali opet i onako i nekako i uskoče ovdje i pomognu kad treba. Pa jesu, boga mi, najviše ovako kad je ljeti, ono kad se rade sjena, kad se sije silaža, kad se, znaš, ono, tako kad si ti veći poslovi, gdje ne mogu sam ovo, ja što god mogu sam, ja ne tražim da mi niko pomogne, ja valim sam, ono, da ne obavezujem nikoga. Pa pravo je ogladnila, jel? Ručala je ona, mora opet. 4-5 puta ja njih na dan hranim. Ne, baš sam ti sad htjela pitat koliko ih puta hraniš. Pa 4-5 puta na dan, još su mali. A već kad ono počnu vani hodat, kad malo ono nauče se past, onda po jednom, dva put dnevno ja njima opet dadnem mlijeka, čisto da ne fali. Jel opet teško ih onako, znaš, bez majke? Nije. Mislim, ko ima mlijeka ovako sad, ko nema, ne moš ti to hraniti, kupovati. Ali navikli su se jedno na drugo, jel tako? A jes, i na mene. I na mene se navikli. Kad izađu, ja ne mogu hodati, oni za mnom hodaju. Eto ga. Poručala djevojka. Idemo sada dalje. Sad ćemo malog momka hraniti. Jel ih puštaš tu malo onako da ponjivi da tuškaraju, da šete ili se samo... Ma ovdje sam, pošto sam i tek nabeo, vjerujem da imam posla, vas da nešto radim, nijem kad s njima. Oni bi sve za mnom hodali, on neće bez mene. Nećemo nigdje dalje, hajmo jest. Hajmo jest. A neće, ono vraće se, ono. Čim mene čuje, ona traži. Ma ja. Evo, pošto ona puno ne pojede, vidiš, ja to njem malo samo. Ona je starija, ona više tu, ona slabije. Evo vamo, hodi, dođi. A vidi se ona slabije, no kako? Pa malo. Još je ona beba. Ne znam, 3-4 dana mu tek. Ona je mala bebica. Jesi im dao imena? Znam da krave imaju svoje ime. Jesam. Gara i Brnjo. Ovo je Brnjo. Nisu Brena, nisu Zorica. Ništa to. Rekao sam nikad više. Sad su naša ovaj ime. Zoricu smo morali zaklati. Brenu morao prodat, tako da onaj, nema reško više ništa od estradnih. Nema sreće ovim estradnim, jel da? Ništa od estradnih ti imena. Hajde nekako ruč. Kad smo onaj prvi put dolazili i pričali, znam da si ovaj, govorio da si imao ponude da ideš vani i sve. Tad je pogotovo nekako bilo i ko što kaže friško, hajmo u svemu ovome, yes. Na početku kad si krenuo. Kako ti je sad, evo, kad vidiš sve i prednosti i mane ovog posla i poljoprivrede i koliko je teško i obaveza, ima i zahtjeva? Meni nije teško. Jesi se onako vjeruj, pokaju? Nisam ni sekunde jedne, vjerujte mi da nisam. Ne razmišljam uopšte
o ukidanju ovoga što sam započeo. Razumiješ, ja sam, na primjer, evo, ovi sve junce tamo sad što se otele i ova što će se oteliti, ja sam sve to dočekao, njih treba čekati 2 godine i hraniti sve, nimaš ništa od njih, razumiješ? Znači, nikakvi dobiti nimaš, ti hraniš bez vezi, onu. A sad ovako, kad vidiš onu, alhamdulillah, ja kažem, hvala Bogu, pa otelile se 2, sad će ova 3. Krava, ako Bog da, treba u augustu se teliti. Ona junca isto nekad u zimu se treba teliti. Tako da oni će sve, ako Bog da, kad bude, bit će i dobiti. Svega tu ima, ne znaš nikad šta će biti. I da je kakva god da je ponuda, jel da, i za Njemačku i za Austriju? Ne bih ja, hvala svakome, ja bio sam... Kad smo snimali prošlu priču, kad sam pravio burek i ono, isto sam dobivao ponudu na Rostovu u Bugojnu gore da radim u restoran. Hvala, rekao ja, nemam vremena, ja bi rado, što da ne, ali ne mogu ja sad ostaviti sve ove obaveze svoje da ja idem rad, tako da nisam ovaj. Ja, voliš kuhati onako? Volim ja kuhati. I uživaš u tom poslu, ja? Naravno, ja ne bježim od toga, ali jednostavno ne možeš kad ima čovjek obaveza. Evo vidiš, on neće pojesti ni ovo. Hajde još malo ruča bilo. Hajde još malicu, pa da nam narasteš. A baš je, baš nekako... Da se može na ražnju okretati. Oj, neće makne ja, se. Ja to ne jedem, tako da na meni... Ja ne jedem uopšte ta mjesa tako. Aha. Znači baš iz ljubavi onako prema životinu. Iz ljubavi ne mogu jednostavno. Baš malo prije kad si govorila za ono što se baca junca, ona krava. Dobro, ljudi gledaju da to prodaju. Pa ja i ne mogu. Gdje će prodati to? Ne mogu ja. Nekako. Meni je žao, ja je odhranio 3 dana. Pa toplo mlijeko unosi organizam, vani hladno, zato drhti. Ja ne bi mogu prodati, meni je žao. Ja je odhranio, 3 dana je bilo kad je došla kod mene ovdje, bila mala biba. Sada ja nju tek tako upravo ne mogu pokazati. Ma kakve god da su ponude, jel de? Ja, ne mogu ja, ne dam. E baš ako je, na primjer, onu žutu, meni je toliko žao, bila sam nju godinu dana, onu, kako da kažem, ganio da ostane steona. I nije mogla. Mi ćemo ovo ponijeti sebi u srebrnih, jel de? A ovu lutkiću jednu maru. Evo jednu ja, jednu kolega i ti sebi sedi na nabavi novi. Kup drugi, jel? Mala gara, vidiš a moje gari. A kako su mirni. Hey. Ovo je moja gara mala, slatka, lijepa. Ne boje se cuke, ja na večer ovako kad ih hranim, ne izvodim ju ovdje, uđem unutra, nahranim. I uđe za mnom maca, uđe za mnom cuko i svi smo unutra ovdje. S janjadima. Duše sedine, ti imaš i koke kog sam ja uspjela vidjeti. Imam i koke, boga mi, naručio sam sebi još koka nosilica. Imam sada 6 komada i horoza. Još sam naručio 10 sebi koka nosilica. Jel ima potražnje onako i za jajima sad, evo da? Pa vjeruj mi, da ima, ja ne prodavu. Znaš šta, ja volim, za dočak meni glavnu jaja za dočak. Što najbolje, sad ću ja koze pustiti. Najbolje ono što se kaže drže sitost onu. I tako da najviše volim jaja za dočak, ne bi ja prodavao onaj. Sad imam i brat i snaha, oni isto imaju kuke, nosi, on nama pošalju jaja, pošto u mene slabo, samo mi 2 nosije kuke. I tako da on nama pošalju. Duše sad je bilo ovako hladnije vrijeme, pa da manje i nosi. Pa jest, nekad nosi, nekad ne nosi, kako kad, sve zavisi, nekad napravi pauzu malo i... E sad ću ja pustiti kozice. Da izađu, aha. Hajde, izađi, boje se. Ti si ranije imao koze kad smo i prošli put snimali, kog si ono imao? Jesu, pa ove 3 su bile. Mm-hmm. Imam sad ovu kozu, ona se treba jarta ako Bog da. Imam ovu isto, ovu bijelu, ovo je žensko, ovaj muški. Jesi planirao još šta nabavljati? Pa ne znam, sad vidjet ćemo, ako se budu jarle, znaš, ostavljat ću sebi, nekih ima. Za mlijeko, koristiš, jel imaju mlijeko? Nema, sad je ona sjarna, treba se jar tako da je zasušena. A ako Bog da, kad bude mlijeka, imam namjeru da Jer
znamo ono koliko je zdravo mlijeko i koliko je traženo, pogotovo ovaj za te bolesti. Pa jest, jest, ovo kozije mlijeko, ono je jako zdravo. Sad ću ja samo da... Oni mali budu tamo, ova velika ovdje. Ali oni razvalili ovu dasku ovdje. Hoće da budu svi zajedno. A znaš šta, udara ova velika koza, onu malu žensku. I zato sam ih razdvojio. Hajde, ulazi. Tamo. Ne možete tu, ajmo tamo. Vožnja. E sad dok se velika napije vode, ona će doći. Zatvorimo i to je to. Namirivanje završeno. To je jedno pa, namirivanje. Jest. One su već, ovo je treći put od jutros kako jedu krave. A onako kad je ljeto, kad je ljepše vrijeme, pustiš ih tu i nemaš brige, jel' tako? Nikakve, ujutru pomuzem, pustim i završeno. Do navečer, onda navečer muža i opet ih pustim, one noćivaju na ljeti van. Ja. Ne zatvaram i uštalo. I tako da... Pa ja, ljeti je nekako lakše i... Moj mi je da. On je tu čuvar, jel' tako? Jeste, imam onog malog čuvara. Eno, igra se. Neku noć mi htio ujest. Ovaj mali cuko. Ne da mi uštalo. Ja mu se nisam javio na večer, ja išao uštalo, mrak ono bio. I on je ležao ovdje ispred ove šupice. I ovaj, i laje na mene, počeo da me ujede za nogu. Mislio da je neko nepoznat. Ne da, uštalo. Evo, kozice jedu. Pa ja, one ručaju, sad će ova velika. Njoj je malo teško hodat, pošto je sjarna. Pa, ona. Pa trebala bi sad nekad, krajem februara, početkom marta, aha, trebala bi... Hodi, cura, hodi. Pa, inače su one strahljive, hodi. Hodi, cura, hodi. Ja, tako je po prirodi. Nemoj gore. Sad ode u čumez da jede kukuruze od kuka. Dođi. Hodi, cura. Hodi. Dođi. Hajde ući tamo. Eto ga. Ja sam njima bio u kantu vode, naspijem ono da mogu pit kad god hoće. Ali oni ovaj, ne znaju, prospu i onda i puštam ovako. I one se napiju i... Eto tako. Uglavnom, ovaj, kad je ljepše vrijeme, onako kad imaš više posla, ne znam, tu da pripremaš za zimu i sve to, tad ti je lakše i za krave i za koze. Pa i... jes, lakše, nemaš obaveze, ono, ujutro pusti i to je to, do navečer i gotovo, znaš, ono, nemaš puno obaveza. Mislim, što se njih tiče, oko njih da imaš obaveza, a Boga mi po njevi ima uvijek ljeti posla. Jesu krenuli ti poslavi, jesu krenuo nešto pripremati? Pa nismo još... Čeka još ono pravo proljeće. Pa čekam još, jer onaj, što kaže ono, džemre dok u zemlju ne udari, znaš, pa onda gnjojit zemlju i oranje i frezanje i onda redom šta ide sijanje prvo, drugo, treće, kako ono ide sve. Čekam još, rano je još. Mislim ovdje kod vas tamo nije već. Drugačija klima ovdje, boga mi onaj, kod nas je rano. Pohladno je, baš onako jak vjetar sad. Puše ovdje baš, aha. Ali eto imaš bar onako širinu. Ima, postora, brate, prirodu, lijepo. Za životinje začuvati, za posijat sebi, sve za... ti tu nekako ne dohvat ruke. Ne pa su... sve, baš ono što se kaže, uz kuću sve imaš. Mi smo ono skontali se evo i kako ću ovo ljeto i za životinje i kako ću tamo na onu stranu preko ceste, tamo će im biti junad ako Bog da. Zagradim tamo i tamo ću i preko ljeta na ispašu. Krave muzne što budu, ovdje će im pas na ovoj njivi gdje ne kosim, zagradim što kosim i ostavim to i one pasu tu. Kozama sam ovu ovdje ovako stranu, pošto one voli uzbrdo ići, njima sam ovu stranu ovdje pa ćemo zagraditi, imaju brstiti, imaju trave, imaju sve, tako da sve se rasporedilo. Sve si već isplanirao? Sve isplanirao, unaprijed mora se, džabaj. Mislim, kaže, ne valja se unaprijed planirati, ali moraš, džabaj. Pa mora mislim, se bar donekle onako, mislim, ono, ko se kaže uz Božju pomoć planirati. Jeste, ti planiraš, a Bog određuje kako će biti, šta će biti sad. Pa ćemo vidjeti, eto.
Znam da ne voliš prodava, da ne želiš evo prodati ni svoje krave, ni koze, ni ovce koje imaš, ali vjerujem da planiraš još nabaviti onako. Ako Bog, da. Pa da neku onaj farmu malo. Ako Bog, da imam namjeru, i... volio bi isto kozica više, znaš ono. Ja. Ali ako Bog, da bit će, ako nađem kupit, ili ako ono, znaš kako se budu jariti to sve, ono, ostavljati sebe, odhranjivati. Ovčica, ako Bog, da, znaš, neki ima svega, što da ne. Lijepo je imat, kad već ima prostora, što ne bi. Ja vjerujem da se ti vidiš u ovome i za 50 godina, jel tako? Ako Bog da, pa do penzije. Do penzije, onda kad odem u penziju, ako Bog da, zdravlja i svega toga, onda ostaviti jednu kravicu za sebe. Samo za kuće da se ima. A ovako, ovaj, a imam namjer ako Bog da ja ne mislim odustati od ovoga što sam započeo. Kako drugi onako gledaju evo na to što se ti, što se odlučio evo ostati ovdje, baviti se poljoprivredom za razliku od drugih koji idu van i traže neki, ne znam, pa ima svakakvi mišljenja. Načine. Ima svakakvi mišljenja. Mislim, niko ne misli isto. Svaki ima pravo na svoje mišljenje. Neko kaže budala o sto, znaš ono, gdje ćeš to, svaki ide što ne ideš i ti, ja neću, meni je super ovako, ja ću ostati ovdje. Neko opet kaže svaka čast, malo je takvih, ono, mladi da hoće, da radi, da ovo, da... Tako da, ono, mislim, hvala svakome na mišljenju, ja nešto priznam, nešto ne priznam, tako da meni ne predstavlja problem ničiji komentar. Što mi paše, i priznam, ja tako što ne paše. Tako je, i jednostavno ignoršim, baš. Ja, mene ne dotiče, ono, znaš. Ja kažem ovako, ako nekog pitam za mišljenje, onda mi kaže ovako, mi ne mogu Bog odgovoriti ništa, znaš, tako da volim čuti svakoga i svačiji savjet volim poslušati i ono, šta ja znam, ali sad, meni lično što nešto ne paše, ja jednostavno tu ovdje ušlo, ovdje izašlo i tako da. Kaže da se tako najrahatnije živi. Pa jest, što da ne, neću da se skiram, šta će mi neko reći, boli me briga, pa ja, ono. Sedine, svaka ti čast, ja ti svakako želim puno uspjeha i sreće u daljem radu. A evo malo ćemo i najaviti onako zbog čega smo mi danas tu. S obzirom da nisam od vjetra mogla evo na početku reći, došli smo evo da snimimo tebe, da vidimo šta ti to nama radiš, kako provodiš vrijeme, ali i da pripremamo nešto, je li tako? Nešto tako ukusno, je. Fino. Sad ćemo da lijepo kuhamo, lijepih recepata, tradicionalnih recepata. Tako da malo ćemo se posvetiti tome, ne samo poljoprivredi, nego i kuhinji. Da pokažemo i tu drugu stranu, a vi ćete svakako imati priliku to gledati u okviru našeg ramazanskog programa na televiziji Tata Brada. Sedine, hvala ti na svemu. Hvala i vama, hvala vam.